Dobrodošli u Zona Planet. Ove nedelje družit ćemo se sa zlatnim retriverom, a vidjet ćete i još mnogo toga, zato ostanite sa nama. Upoznajte zlatnog retrivera Neru, saznajte kakvog je zdravlja i šta je to dobila od emisije Zona Planet. Premijerno predstavljamo čarobni svet akvaristike i ribicu Gupi. Vaša pitanja, odgovori veterinara na zonaplanet@hotmail.com. U Av vestima između ostalog saznajte šta se desilo ukradenom krokodilu iz Beozovrta. Zlatnog retrivera Neru čuva gospođa Marina i mi upravo idemo kod njih. Dobar dan! Gde si? Dođi! Nera! Ja sam Ivana, gde si ti? Dobar dan, izvolite. Pa gdje si bre devojčice? Nera, dođi. Nera, dođi. Dobar dan, ja sam Ivana. Marina, drago Drago mi je. Neru smo već upoznali. Da. A nije izbunjena, eto poziraj. Nera je lepo prihvatila našu ekipu, a iako su građevinski radovi u dvorištu u toku, ona se i dalje rado igra u njemu. Kako ste dali ime Nera, pošto nije crna? Pa slučajno. Slučajno, mislim da je to neko božansko ime, tako da u stvari ne znam ni šta znači, ali mi se dopalo. Nema veze dakle sa crnom bojom? Ne, nema nikakve veze. Koliko je ona stara? Godina i po dana. Kako ste uzeli i kada? Na iznošni pasa prošle godine. U Nišu? U Nišu, da. I gde ste dobili informacije kako je treba čuvati, je li tamo? Od vlasnika, da. Od vlasnika, da. Pa sam onda upoznala i veterinara koji mi je dao detaljnije uputstva, tako da sam to pratila, tako da i dan danas. Iz čega se sastoji briga o njoj? Kako je održavate higijenu, kako čime hranite? Pa baš sve, znači kao malo dete, znači jede sve, znači i gotovu hranu, a i kuvam joj. Znači obožava šargarepu, pirinač, kuvano, ali kupujem joj hranu, i granule, i brikete, i keksiće, i sve što treba. Koliko često ona sme da se kupa? Pa znam da leti, znam da u početku nije smela da se kupa, sad leti malo češće, tako da, pa kad je napunila godinu, da. Ona mora da se češlja, pošto ima dugo dlaka. Da, to je jedina mana, ovako da kažem, pošto je baš puno opada dlaka. Kakav je temperament? Kakva je ona devojčica? Veoma vesela i srećna i obožava, znači ona je, kogod naiđe na Gapi, ona bi skakala, ali ne da napadne, nego i od sreće. I uvek nešto uzme u ustima i ja mislim da je to znak da ona u stvari ne želi nikog da ugrize i da... A igra se sa svima? Samo da se igra, da. Koliko puta dnevno je šetate? Ima li potrebe za tim, pošto imate dvorište? Pa ima potrebe, ali to malo u nedostatku vremena bi trebalo češće, ali uspevamo nekako da je relativno često šetamo. Ko to čini? Vi? Pa ja ponekad i moja deca, ali uspevamo, šetamo. Je li ima svog miljenika u kući? Pa ima ih više. Mislim da sam i ja, i moj otac, i moja deca, tako da svi su omiljeni, čak i moja mama. Pošto i ona hrani, tako da je i nju gotivi. Postoji li nešto što je ona uradila za ovo vreme koliko je imate, a da nije bilo dobro s njene strane? Pa, postoji. Šta? Postoji. Kad se sakrila tu u komšiluku, tu smo imali neke građevinske radove i ona iskoristila i otišla tamo, nismo znali gde je, tako da nas je baš ovako prepala. I kako ste našli? Nismo mogli da je nađemo. Poobilazili svuda po spratovima, znači nismo mogli uopšte da je pronađemo. I nas je baš onako prepala. Kakva je bila njena reakcija kad ste našli? Ništa, ona je onako bila uplašena, u stvari nije znala zašto je traži, mislim i šta je ona uradila, mislim nije mi bila toga svesna. Kakve su njene navike? Da li više spava, trči? Pa svega pomalo, znači i spava puno i puno trči, mislim stvarno je onako baš vesele.
Kako reaguje na mace? Ne voli ih. Nikako. Znači, samo kad čuje negdje u daljini, ona propadne lajući. Jeste izdresirali, ili ume da sedne, legne na komandu? Šta sve ume? Ume da sedne, ume da legne, znači, ali to više moja deca imaju tu neku komandu. Ja sam malo ovako blaža, ne volim te neke komande, ali decu sluša. Znači, kad se donese hrana da se jede, znači ne sme da proba dok se ne sipa. Znači, tad sedni i čeka. Pa dobro, kako je ponašanje kada vi jedete i jel gleda, sedi ili reaguje? Pa reaguje, ponekad iskoči, ali ne dozvoljava na toj pasi. Dobro, vi ćete sada od emisije Zona Planet dobiti, odnosno ona će dobiti besplatni veterinarski pregled i poklon u pet shopu Šapice. Fino, hvala. Iz ovih stopa neverovatnom brzinom krećemo u pet shop, a Nera to izgleda jedva čeka. Šta smo rekli da ćemo uzeti? Hranu, Dobro. vitamine, onaj kafortan i igračku. Divno. Ovo je jedno od retkih mjesta gdje sme da se uđe sa psom. Bravo, bravo. Anje. Marina. Nera. Dođi Nera. Mi smo došli za nju da uzmemo poklončić. Ok, šta ćemo? Hranu, igračku, Vitamine. da. Evo, izvolite. Pa imamo, znači to imamo. Da. Šta bi sad mogli da uzmemo? Ne znam kako bi reagovao. A to ti se sviđa? Kad će to Nera? Čekaj, to? Ili ovo, reći ćeš nam ti sad, sama. Ova? Ili ovo? Neodlučno. Ja znam da si žensko, ali moraš da se odlučiš. Šta se vama više sviđa? Pa ne znam, možda pre ovo. Ova. Da, ovo je. Važi. Kakvi su to vitamini? To je kompleks vitamina. Ovo su tabletice koje ćeš morati da piješ u narednom periodu. E pa, ovo je za vas, znači emisija Zona Planet, Pet Shop Šapice, televizija Zona. Hvala tebi, vidimo se sljedeće sedmice. Ćao. Ćao, ćao. Hvala još jednom. Izvolite. Sada se pozdravljamo, a prva stvar za jutro je odlazak veterinaru. Ekipa emisije Zona Planet nalazi se ispred veterinarske stanice Niš. Nera će ovdje dobiti besplatan pregled, tako da ja predlažem da odmah krenemo. Može? Može. Jer jedno čekaš, mali. Ajde. Pa ne baš. Ajmo. Što ne znam što je ček, idemo. Da. Ajmo, izvolite. Dobar dan. Reci bre, co? Kažite mi, jel imate nekih problema sa mnom? Ne. Jede uobičajeno, normalno. Šta jede, koju hranu uzima? Pa mešam ja i kuvanu hranu, a jede i ovu gotovu hranu. Dobro. Dobro, mi ćemo malo sada da se poslušamo.
Za razliku od mnogih pasa, Nera je kod veterinara opuštena i srećna, kao da zna da je zdrava i u sigurnim rukama. Sedi neko, tako. Znači, baš da budemo prijatelji. Više, super su ti pluće. Super, super. Ne puši. Kao da sam ti rekao, diši, ti si lepo disala. Dahći. Dahći, nemoj da dahćiš, dahći. Važi kuća moja, vidim. Lagano, pa ti sama to pokazao, vidiš kako ti dobro. Hoćemo gore? Dobro, super. Super. Bravo, kujice, bravo. Završili smo, ništa više nećemo da radimo, ništa. Samo da mazimo. Ništa, samo te to. mazimo i sve ok. Jeste li imali zahvalnijeg pacijenta u skorije vreme? Ne, stvarno. Doktore, kakvog je zdravstvenog stanja Nera? Odličnog i zdravstvenog stanja upravo smo odradili osnovni klinički pregled, malo smo poslušali pluća, pogledali smo zubiće, pogledali smo stanje dlačnog pokrivača i kože. Znači, sasvim dovoljno da vidimo da je izuzetno zdrav i dobar pas, odnosno kujica. Jedino što i fali jeste malčice sjaj dlake. Pa dobro, sjaj dlake, sad je sezona linjenja, menjanja dlake, znači evo sad smo se dogovorili da uzmemo tabletice da malo popravimo i taj segment, znači da taj deo dovedemo do idealnog, ono što se kaže da ima sjaj dlake. Još koliko treba da prođe da bi došao na ovako sličan pregled preventivno? Pa, u principu, ajde da kažem, trebalo bi tako se vidimo povremeno, ali najmanje jednom mesečno ili u slučaju ako je vlasnica zauzeta možemo i telefonom da se čujemo za neke konsultacije ukoliko nešto primeti da je nešto sumnjivo i da se nešto dešava možda sa njom i da se upoznamo, vidite kako je miroljubiv pas. Izuzetno zahvalan. Jeste li imali boljeg pacijenta u skorije vreme? Nisam siguran. Kako ste zadovoljni? Pa kako nisam zadovoljna, baš ovo baš uliva još već zahvalno što je lepo čuvati, jeste ovakvu dobru kucu. Doktor vas je pitao čime je hranite, ali samo treba dodatak, jer tako, jedan zbog sjaja dlake, ništa drugo ne treba. Da. Pa to sam sad, Hajmo, Nera. ja baš vodim računa, nešto sad u zadnje vreme smo malo zatajili sa tim, ali nadoknadit će, to ću već danas kupiti, jer mi sam je doktor rekao da je sad period linjanja. E pa ja ću se vama zahvaliti na učešću, i vama i Neri. Hvala i vama, u svakom slučaju. Naravno, bit ćemo u kontaktu da vidimo kako ona napreduje. Naravno. Izvolite Hvala da vam dođete. najlepše. Hvala vam. I ćao tebi. Zlatni retriver je rasa koja je posljednjih godina sve popularnija u Srbiji. Nešto više o zlatnom retriveru reći će nam naš stručni saradnik Dušan Stojanović. Dušane, kakva je ova rasa i kakve su karakteristike? Zlatni retriver je rasa koja spada u dugodlake pse. Ovi psi su ptičari. Ranije su se koristili za donošenje ubijenih ptica vlasnicima. Danas je ovo veoma popularna rasa, kao što ste rekli, kao kućni ljubimac. Znači, ovaj pas je vrlo interesantan za igru, za druženje sa ljudima, nije agresivan i veoma je pametan pas. Veoma lako uči komande, veoma lako se dresira i bukvalno s ovim psom možete da komunicirate. Ono što je specifično jeste da oni obožavaju vodu.
Tako je, ovi psi bi trebalo često da se izvode u letnjim periodama na reku, da plivaju, znači oni su izuzetni plivači, tako da trebalo bi ih puštati što češće da se kupaju, istrčavaju i plivaju. I vole decu. Da. Koji uslovi su potrebni za nabavku zlatnog retrivera? Šta bi trebalo da to mi imamo da bismo uzeli tako jedan primjerak? Pa pre nego što se vlasnik odluči za ovu rasu psa, trebalo bi da ima adekvatno, znači, prostrano dvorište kako bi ova rasa mogla da se istrčava. Ukoliko vlasnik nema adekvatne uslove za istrčavanje u dvorištu, trebalo bi minimum 3 puta dnevno da se izvodi u šetnju, pored reke, kako bi taj pas bio u kondiciji. Kada je potrebno obaviti prve preglede i intervencije kod veterinara? Pre nego što se uzme samo štene, znači štenci zlatnog retrivera, a i ostalih pasa, obično se uzimaju sa 55 ili 60 dana. Prvu vakcinu koju štene treba da primi je sa 55 dana, to je vakcina protiv osnovnih 5 bolesti, ali pre prve vakcine obavezno je izvršiti dehelmintizaciju, odnosno čišćenje od unutrašnjih parazita. Pre nego što se primi prva vakcina, isto je bitno da veterinar izvrši klinički pregled psa, jer pas mora biti potpuno zdrav kako bi primio prvu vakcinu. Nakon primljene prve vakcine, nakon mjesec dana prima se revakcina koja produžava taj imunitet kod psa koji traje godinu dana. Šta ako se štene ne očisti pre vakcinacije? Ima li to dejstva? Nema dejstva vakcina, znači mora, pre svega pre vakcine mora se štene barem 3 dana očistiti od parazita. Obično to ide, znači, preparati na bazi mebendazola, znači to je samo za osnovne valjkaste crve ili etiaskaride. Terapija traje 5 dana. Znači, tabletice se daju ujutru i uveče ako je na bazi mebendazola. Nakon toga prođu 2 dana i možete izvršiti prvu vakcinu svog šteneta. Koja je težina najčešće kod retrivera? Težina retrivera ide do 50 kg. Znači, maksimalna težina je 50 kg ukoliko je, znači, idealna konstitucija tog psa. Hvala puno na razgovor i vidimo se sljedeće sedmice. Po prvi put u emisiji Zona Planet predstavljamo vam novu rubriku o čarobnom svetu akvaristike našeg kolege Baneta Radulovića. Akvarijumska ribica koju ćemo danas upoznati nosi ime gupi. Otpornost, mnogobrojni varijateti, karakter i lakoća razmnožavanja čine ovu lepu ribicu idealnim izborom za akvaristu početnika. Iako su ove ribice zbog svojih osobina idealne za zajedničke akvarijume, ako želite da ih sami razmnožavate, potrebno je da odabrane parove ribice izdvojite u poseban akvarijum. Taj akvarijum ne mora da bude veći od 20 litara. Ove ribice traže vodu bogatu kiseonikom, a to znači da morate da imate dobar filter i pumpicu za aeraciju. Međutim, one ne podnose jako kretanje vode, tako da je i staromodni unutrašnji filter sasvim dobro rešenje. Svakako da akvarijum gde čuvamo naše gupi ribice trebamo da ukrasimo i adekvatnim vodenim biljkama. Osim što biljke imaju estetsku funkciju, dobre su i da ribice imaju gde da se sakriju, ali zbog toga što gupi voli da ih pomalo gricka. Povremeno treba menjati i deo vode iz akvarijuma da bi ublažili negativno dejstvo nepojedene hrane. A gupi ribice se hrane najrazličitijom paletom biljne i mesnate hrane. Rado će pojesti male žive vodene organizme, algije, sušene larve tubifeksa, kuvane tikvice i slično. Gupi rađaju žive mladunce i generalno nije ih teško razmnožavati u kućnim uslovima. Ako to i vi želite da radite, potrebno je da budete obazrivi u izboru boje i veličine ribica za razmnožavanje. Mužjaci imaju jasnije življe boje i veća peraja, ali su manji od ženki koje imaju pomalo dosadne boje.
Takođe mužjaci imaju izduženo zadnje peraje koje zovemo gonopodijum. Kada se ribice jednom spare, potrebno je odstraniti mužjaka iz akvarijuma gde će se mladi roditi. Zašto to radimo, najbolje se vidi na ovom snimku. Naime, kao i većina drugih ribica, i gupi je veliki kanibal i veoma rado će pojesti čak i svoje mladunce. Iako nama to izgleda surovo, u prirodi je to sasvim normalna pojava koja veoma dobro reguliše broj ribica na nekoj teritoriji. I da rezimiramo. Iako je latinsko ime ove lepe ribice Poecilia reticulata, u celom svetu će vas razumeti ako je jednostavno nazovete gupi. To su male ribice koje nikad nisu duže od 6 cm, a postojbina im je Srednja i Južna Amerika. Akvarijum u kome čuvamo gupi i ribice treba ukrasiti vodinim biljkama. Gupi su veoma miroljubive i zbog toga su pogodne za zajedničke akvarijume u kojima temperatura vode treba da bude između 18 i 27 stepeni. Tvrdoća vode je srednja, a pH vrednost od 7 do 8,5, znači dosta visoka. Lako se razmnožavaju i ženka će na sve doneti 25 do 30 živih mladunaca. Ako ste se na kraju odlučili da gajite ove ili neke druge ukrasne ribice, pišite nam i pošaljite fotografije, a mi ćemo ih veoma rado objaviti. Poštovani gledalci, pozdrav! Ja sam Bernard Režić, a ovo su najsvežije novosti iz sveta životinja. Krokodil kajman koji je prošle godine ukraden iz Beozovrta pronađen je prepariran. Kraljevac ga je čuvao u neadekvatnim uslovima, nakon čega je krokodil uginuo. Preparirano krokodila Vuk Bojović poklonio je Prirodnjačkom muzeju u Beogradu. A kengur koga su nepoznati lopovi ukrali iz zoološkog vrta u Beogradu pobegao je Kraljevcima i podleteo pod točkove automobila. Njegova ženka pronađena je mrtva u kućici u vrtu i sumnja se da je uginula bežeći od lopova. U Sjedinjenim Američkim Državama svake godine se troše milioni dolara na kontrolu agresivnih vrsta biljaka. Biljke i životinje unete u zemlju legalno i ilegalno čine ogromnu štetu ekosistemu i ekonomiji. Jedna od takvih životinskih vrsta je nutrija, glodar iz Argentine koji je već napravio trajnu štetu. Klimatske promjene su uzrok povećanja broja bolesti kod životinja, saopštava Međunarodna organizacija za zdravlje životinja. 3 najčešće bolesti su bolest plavog jezika, groznica doline Rifta i virus zapadnog Nila. Radnici Kalifornijsko-pacifičkog centra za morske sisare svakog dana spašavaju od gladi i bolesti po više desetina morskih lavova koji će usled klimatskih promjena uskoro ostati bez hrane. Za opstanak se bore mnoge životinjske vrste, među njima i kalifornijski morski lavovi. Do sledeće sedmice kada se ponovo vidimo, budite dobri prema nama, vašim životinjskim prijateljima. Doktor, imamo pitanja za vas. Da li se štenećak može preneti sa jednog na drugog psa? Jeste. Zarazno virusno oboljenje koje je prenosivo, što se tiče pasa. Znači nije zoonoza, ali jeste opasno i prenosivo sa šteneta na štene i sa psa na psa. A kako se može sprečiti? Da li treba da se odvoje? Samo vakcinacijom. Samo vakcinacijom. Preventivna vakcinacija protiv štenećaka. Znači tu nije samo štenećak u pitanju, tu je još nekoliko bolesti. Obično su petovalentne vakcine u praksi i mi upotrebljavamo trenutno petovalentnu vakcinu. Znači osim štenećaka tu su parvoviroza, leptospiroza, hepatitis i virusne infekcije, znači plus ovaj štenećak, znači to uglavnom petovalentno, u okviru toga je zaštita od štenećaka, vakcina, revakcina za mesec dana, to je sasvim dovoljno i posle jednom godišnje. Dakle, prenosiva je. Naravno. A da li pseća ili mačija dlaka, ako je čovjek proguta, može da izazove oboljenje? Pa može da izazove oboljenje, jedno od najopasnijih jeste ehinokokoza,
čovjek može da oboli, izuzetno opasna i ozbiljna bolest. Kako sprečiti eventualno? Pa sprečava se tako što se psi i mačke redovno čiste od crevnih parazita, endoparazita. Tu je pantljičara, Echinococcus granulosus najopasnija i ona je odgovorna za prenošenje ovoga. Sad vrlo interesantno, ali nezgodno pitanje, koju rasu kućete da kupim detetu od 6 godina? Pa ja bih rekao ni jednu. Detetu od 6 godina ne treba kupovati psa jer su deca u tom uzrastu jako znaju da budu neprijatna prema psima zato što ih tretiraju kao plišane lutkice i to može da bude problem. Znači, u principu treba dobro porazmisliti koju rasu odabrati. Znači, ja ne kažem da a priori da ne treba kupiti, ali treba decu vaspitavati da su psi živa bića, da nisu lutke sa koje mogu da se igraju, jer oni to prihvataju kao maltretiranje i nekad se dešava ovde iz prakse, znamo da ti neki napadi, znači izuzetno miran, dobar pas, neujedljiva, desi se da ozledi dete zato što on to smatra da je to maltretirano iza njega. Znači, samo isključivo u tim nekim situacijama, ali to sa decom treba pričati i deca to mogu da shvate. A što se tiče izbora rase, to je individualno. Znači, ko šta voli, naravno, ne možemo neku izuzetno krupnu rasu da smestimo u stan, znači ona traži dvorište, određeni prostor za kretanje i tako dalje. Znači, zna se koje su to rase za stan. Znači, male patuljaste rase, znači to je uobičajeno. Za stan ko ima dvorište može da bira, ima veći izbor. Tako da je to sve stvar ko šta voli. Ponovo ovako pitanje, koliko često bi preventive radi trebalo da dovodim psa na pregled? Pa, evo, malo čas smo pričali o tome, pa neki, da kažem, uobičajeni klinički pregledi, kad je zdrav pas, trebalo bi, mi kad je pas mali, znači kao štene, dolazi nam na vakcinaciju sa nepunih 2 meseca starosti, znači sa 7 nedelja, ide revakcinacija za mesec dana, znači opet se viđamo, znači pre prve vakcinacije viđamo se da se čisti od endoparazita, prva vakcina, za mesec dana se vidimo za revakcinu, onda se vidimo kad bude 4 meseca starosti da primi vakcinu protiv besnila i mikročip, tako da u početku dok je do godinu dana starosti se vrlo često viđamo i vrlo često se dešava da imamo neke stvari koje čak i vlasnici ne primete kao, da ajde ne kažem slučajan nalaz, ali ne dođe uopšte zbog toga, nego dođe zbog neke vakcine, da primi vakcinu i onda mi vidimo promene na koži, recimo, ili urasto nokat ili nešto, apsces, neki eksematozne promene na koži i tako dalje. Tako da je zbog toga vrlo važno. Gledali ste Zona Planet. Do sledeće sedmice pišite nam na mail zonaplanet@hotmail.com. Vidimo se na istoj planeti u različitom svetu. O meni nikog nema da brine, niko mi nije dao ime, al zato nema. Ajdu uz nogu, gde god poželim, ja tu smem i mogu. O meni nikog nema da brine, niko mi nije dao ime, al zato nema. Ajdu uz nogu, gde god poželim, ja tu smem i mogu.